A ja sam takmičenje u Užicu. Može više 6C, Espinala pobedi. Ostaš jedan i jedan. Pa znam, zezam se, više pojena je to, ali... Ja uvijek ja sam zemka, ja idem ovaj. Sigurni li? Da. Bravo, Veljo! Bravo, Veljko! Minuta penje, Veljko. Za malo, bravo! Znači, ovo je namještaj, ja dolazim na Srbija i nema. Meni je sve... Nema me u prva tri. Ja dolazim, uzimam papir, znaš koliko smerova nije upisao? Tri. Nema ves. Sam protiv svih. Loša. Ne, tamo da sam ja popeo, vrate, ti je pobedio. Pobedio mi za 50 pojena. Snimaš prvaka... Snimaš šampiona. Čekaj, snimaš šampiona Užica. Namestiše me, ko budalo. Vremena se poslužimo za 10 godina, 6 takmičenja, 5 godina kiše, ove godine sunce. Hvala vam puno svima što ste došli, hvala vama što ste ostali da završimo ovu dodelu medalja i nagrada. Nama je ove godine 10 godina kluba. Bilo mi je stvarno zadovoljstvo da vas upoznam sve. Na kraju nisam siguran koliko vas je bilo, ali bilo vas je preko 100. Na domaćem terenu.